jer kao ja imam neke odnose godinu, dve, neke tri, prijateljski ljubav, nebitno, kao nešto mora da te izazove. Jer moguće je tako brzo to kod tebe se pokrenulo da je... Eto, tu te čak, znaš kako je nastalo za stavljaka? Da, da, naravno, da, ja želim da čujem. E, znaš šta da je Dejane zanimljivo ljudima? To što si to stično jako pričao kad si bio u nekom raskidu sa njom pa ste se pomirili. I onda postavio sam to neko pitanje, kako sada ljudi da ti veruju? Svakako su tebi poverovali pa si izglasan za prvo mesto i svaka ti čast u tome, ali kako ljudi da ti poveruju da ti to isto misliš, a da nije isto kao prethodno mišljenje gde si ti poklekao? Pa znaš kako, zato sam nosio sat. Ja znam da kad ti kažem reč ili ime Dalila, da to tebi daleka prošlost, verovatno u glavi, ali to je u realnosti bliska prošlost. Jel si to stvarno zaboravio, taj tvoj period života? Pa jesam, mislim... Dejana, svakako, i ja mogu da kažem da je Dejan odgovorio na sva pitanja koje mislim da zanimaju gledalce. Svakako imaće priliku da pitaju, narod pita. I od Aleksandrije, od Dejana će saznati sve odgovore. A evo ga Darko, sa moje leve strane, aha. Tako je, sad Deniz. Ajde da čujemo šta Darko će da sazna od Deniz, a ja ću pozdraviti Dejana i Aleksandru do sledeće prilike. Hvala vam. Ljudi moji, šopi, da, toliko raspričala i sa...